Dobar dan, dragi gledaoci, dobrodošli ponovo na televiziju Front. Već sigurno znate, moje ime je Miloš Jeftić, a sa mnom i ovog dana moj prijatelj i stručni saradnik Kole. Pozdrav. Zdravo Kole i tebi, hvala što si još jedan put došao. Da, prokomentarišemo za naše gledaoce takmičenje u Kuvajtu. Kole, pred nama je sada drugi dan takmičenja. Da. Kolege iz režije su nam pripremili isto nekoliko ekipa. Opet moramo gledaocima da napomenemo da materijal koji smo dobili za komentarisanje je vrlo nezahvalan iz prostog razloga što organizator stvarno je ovaj prenos organizao na jedan onako prilično zbunjujući način, ali Kole, uložit ćemo maksimum da na osnovu nekih prepozicija koje smo pročitali, na osnovu onoga što momci rade, da gledaocima približimo malo logiku. Potrudit ćemo se sve što budemo mogli da prokomentarišemo, da vidimo, da objasnimo, tako da. Definitivno. Da ne dužimo dalje, prvo po muško što bi se reklo, Kole, prva ekipa koju komentarišemo danas jesu pripadnici albanske Reneje. Dobro. Vidimo ovdje malo veći broj takmičara. Ovdje imamo 2 puta po 3, znači 6 takmičara i oni se dele u 2 ekipe po 3. Dobro. Tako da ceo poligon će raditi odvojeno, znači na 2 tačke po trojica. Sad ćemo da vidimo to odvajanje. Inače, pripadnici su ovog dana odabrali drugu uniformu, prethodnog su bili u crnoj uniformi, ako se ja dobro sećam. Sad su u SMB. Ajde da vidimo. Da dočekamo da vidimo. Čekamo organizatora da se seti. Valjda će se uskoro pojaviti nešto. Dragi gledalci, mi ovo gledamo po prvi put, tako da i mi se iznenađujemo ovim momentima u prenosu. Op. Dobro bre ljudi, Aha, evo ga, taman kad sam krenuo da premotavam, uplašili su se. Šalu na stranu. Evo imamo snajperiste ovde. Vidimo dvojicu da zauzimaju pozicije. Da. Nešto im se preterano ne žuri. Pa očigledno im se ne žuri i koliko vidim, oni nešto gledaju na tom stolu, verovatno dobijaju tu na licu mesta zadatak šta treba da pucaju, mednu situaciju. Dobro. Pošto stvarno, evo, trudili smo se i mi da saznamo neke, mislim, pročitali smo jedan deo propozicija, ali čak i to je bilo nešto baš onako, ajde da kažemo, siromašno. Ništa nismo mogli konkretno da vidimo. Upravo to, nažalost, bukvalno na sajtu organizatora postoje propozicije za svaki od ovih poligona, ali za ovaj drugi dan bukvalno je bilo napisano da će propozicije biti otkrivene na dan takmičenja. Pretpostavljamo da uživo mi nismo uspeli da nađemo. Otuda i manjak našeg poznavanja ovih pravila današnjih dana, ali vidjet ćemo šta momci rade pa da pokušamo da odgonetnemo. Evo, kad smo vidjeli dvojicu snajperista, očekivali smo da će ili obojica da pucaju, ili bar jedan da puca, a drugi da vrši spotting takozvani i da pogleda, da gleda gdje on ga pogađa. A kaži mi, Kole, vidimo ovdje da obojica snajperista nose šlemove. Sigurno je to pravilo organizatora. Da li bi u realnoj situaciji taj šlem snajperisti otežavao posao prilikom pucnja? Pa naravno da bi otežavao, ali ovdje opet se vraćamo na te propozicije takmičenja gdje se zahteva u svakom momentu puna balistika, tako da moraju da je nose, ali već u realno nekoj situaciji gdje bi snajperista zauzeo ovdje ovakvu poziciju za gađanje, naravno da bi gledao da bude maksimalno rasterećen i da se raskomoti da bi što preciznije mogao da plasira hitac. Da, definitivno. Ali evo mi sad ovdje ne znamo, niti vidimo metu, niti broj pogodaka, broj pucnjeva. Ali vidimo da traje. Da. Poprilično. I da, evo ovdje čini mi se da je već upalio. I dalje ništa. Da nije ovih sudija što se pomeraju, rekao bih da je slika se zamrzla. Da je zamrznuta slika, da. U međuvremenu, dok čekamo snajperiste da odrade posao, izgleda je završio. Kaži ti meni, Kole, ovako kako gledamo ove kadrove celog ovog kompleksa, kako ti ovaj poligon za obuku, mislim ovdje na celu infrastrukturu, ne samo na neke od ovih pojedinih poligona, kako ti to deluje? Pa cijela ova, da nazovemo ta
Deluje mi kao da je neka, Da. deluje mi kao da je neka baza, neki centar za obuku. Da. I stvarno deluje, impresivno je i imali smo prilike da vidimo od ozgo iz ptiče perspektive kako izgleda taj kompleks. To je stvarno toliko uređeno, toliko je veliko. Da, evo pogledaj samo koliko ima da se trči. Upravo to, ja ne znam, to u hektarima se meri površina te baze, to je tako obezbeđeno sa ovim bedemima i improvizovanim onim barikadama, takozvani HESCO, da se izvlači ona konstrukcija iz kontejnera pa se stavlja najlon, sipa se zemlja, znači videli smo da ima po nekoliko slojeva toga. Da. Znači stvarno deluje onako impresivno. Sad vidimo drugi deo je ovde ekipe koji se odvojio od snajperista, dakle 4 pripadnika. Oni, ako sam uspeo da vidim, nose automatske puške. Da. Sad ćemo da vidimo šta njih čeka. Pa ja mislim da ovde nećemo čak ni vidjeti automate. Mislim da ćemo ovde uglavnom gledati puške. Da. Sad pretpostavljam da nas čeka gađanje iz vozila, ali da ne trčimo pred rudu. Možda se i podeli, jer evo sa desne strane vidimo i da ima evo stage-eva. snajperista. Oni onako polako. I dalje im se ne žuri. Pa dobro. Dakle, 2 strelaca idu u vozila. Aha, oni idu u ovo desno vozilo. Sad gađanje sa zadnjeg sedišta, pretpostavljam da, pošto s prednje strane bi gađali u mislim publiku i prisutni. da će ovde, Miloše, da se simulira napad na patrolno vozilo. Dobro. Iz nekog eskorta, na primjer. I sad verujem da će, ajde da pretpostavimo da će sad 2 pripadnika koji su na zadnjem sedištu otvoriti vatru pozadi, kroz zadnje vetrobransko staklo, a pretpostavljamo da će sljedeća 2 koja čekaju na startnoj liniji doći u ovo drugo vozilo i pucati sa prednje strane. Ajmo junaci. Malo je korpulentniji. Da, mali mu je i nosač ploča, očigledno. A da te pitam, Kole, da, vidimo sad i drugu dvojicu da pristižu. Oni će sa prednjih sedišta, izvinjam se, gađati. Pitao bih te ovde, ajde, jedno pitanje, a drugu ću ostaviti za drugu ekipu. Vidimo da ovde da su u oba vozila stakla izbačena, polomljena, kako god hoćeš, dakle nema prozora. Da li postoji, nisam lepo postavio pitanje, da li bi, na primjer, postavljeno staklo ovde, da li bi to uticalo na hitac kroz nje, kroz staklo? Pa na prva 2 hica možda bi i uticalo, zato što to, dok se to staklo ne bi, što bi se reklo, razbilo, pogotovo kod prednje šoferke koja je urađena tako, koja je laminirana i ona ostaje u komadu. Za razliku od zadnje koja malo, znači da se udari oštrijim predmetom, ona puca, naravno, ali opet, znači u nekoj realnoj situaciji kad bi radili neku pratnju ili neki eskort, naravno da kada bi došlo do napada, tog momenta se otvara vatra kroz ista ta stakla, znači i kroz prednje vetrobransko i kroz zadnje vetrobransko staklo. Da li, na primjer, taj prvi ili drugi projektil koji prolazi kroz staklo, da li taj prolazak kroz staklo utiče na njegovu trajektoriju? Utiče naravno, jer on već jeste, to je jako mala blizina između cevi i šofer šajbne, ali opet sam taj udar njega će već tu deformisati i skrenut će ga malo s puta. Već posle nekoliko hitaca sve će ići gde treba. Sad mislim ovde, Miloše, pošto vidiš koliko je ovde nizak ovaj zaklon, to sad pretpostavljam da simulira opet, možda nisu imali još jedno vozilo, ali pretpostavljam da simulira pucanje ispod vozila ovde. Da, razumem. Tako da, evo. Ovde se ekipa opet razdvojila, sad tamo vidimo 2 strelaca skroz desno. Da, samo što ja ne znam da li ti ovde vidiš neki met, ja ništa ne primećujem. Evo, svi snajperisti sad rade. To su ona 2 što im se nije žurilo. Da. Evo da vidimo. Čekamo da vidimo njihovu metnu situaciju. Priključujem se i druga 2. Što ti kažeš, ja nazirem negde, doduše mete su, pretpostavljam, u ovom nasipu koji je u senci, jer iznad je ova platforma. Vrlo je moguće. A mislim da su te mete nekih tamnih boja. Pa to. I evo sad je ovaj krajnji desni mahao crvenom zastavicom. Da li on ima neki zastoj, nekih poteškoća, ne znam. Dao je vjerovatno start. Evo je meta. Evo je meta. Znači pokretna je meta, silueta. I to priličnom brzinom se kreće. Prilično brzo. Mislim da koliko su metaka imali, to im je to.
snajperisti dalje čekaju. Da. Kakav bi bio značaj ove pokretne mete za obuku? Ja na našim poligonima nisam uspio da je vidim. Pa itekako je značajan, itekako znači za obuku pripadnika, zato što samim tim što gađaju pokretnu metu, oni vežbaju i preciznost i brzinu i sve, tako da ako vi uvežbate dobro da pucate pokretnu metu, onda će statička meta vama biti apsolutno, znači, što bi se reklo, smešna. Da. Ovde Kole, nažalost, pošto nemamo nikakvu infografiku niti komentatora koji bi nam dao neke informacije, ovde vidimo da snajperisti gađaju, uslovno rečeno, neke karte sa slovima i brojevima. Šta bi to, sad ovde gledaoci, jasno vam je da i mi pretpostavljamo, šta bi to, Kole, po tvom mišljenju moglo da predstavlja za njih? Pa znaš kako, ok, dobro si rekao, i što se tiče ovde, vidimo da ima neki šablon pucanja i jesu karte. Znači, ovo je raspoređeni špil karata, kao što vide gledaoci. Znači, evo imamo sve kompletne karte i verovatno obojica snajperista, evo vidimo ovde pogodak u trojku srce. Da, i to bih rekao da su možda čak i 2. I ovde verovatno su oni dobili na početku stage-a šta treba da pucaju. Da li će trojke crne, znači da li će pik tref, da li će herc kralja, karo kralja, znači to sad sve zavisi od... Dakle, dobili su neku instrukciju, primer radi, imaš, ne znam, 3 hica, zbir mora da bude 30. Tako nešto, ili dobije konkretnu boju ili konkretni broj ili neki štih. Tako da kako je korisno gađati ovakve metne situacije. Mora da zapamti strelac šta mu je zadato i da to onda možda pod povišenim pritiskom i pulsom da onda to i ostvari. A pre toga verovatno je on to dobio na početku, on to mora da zapamti i da ne zaboravi. Tako je. Ima tu dosta varijacija tih metnih situacija. To može da bude sa bojama, sa oblicima. Evo, pogledaj, ovde se na ovom kadru vidi koliki ovaj kompleks. I upravo su ovde ovi bedemi koje si malo pre pominjao, koje naši gledaoci najčešće mogu da vide po snimcima američkih baza po Bliskom istoku. Tako je. Mislim, ne samo američkih, NATO baza, uglavnom, ovo je standardna praksa kod svih. Ovde, Kole, već vidimo jasnije metne situacije. Čista metna situacija. Prvi put da ne moramo da se mučimo da gledamo šta pucaju. Gađanje pištoljima. Tako je. Pa vidio da ovde pripadnik može da zauzme položaj kom odgovara. Da li je ovo, vidiš, desni je na kolenima, levi je zauzeo ok klečeći stav i neka simulacija prozorčića nekog. Malo poteškoća za ovog levog. Poteškoća za levog strelca. Da, ja mislim, ja sam već uhvatio drugi pucanj bez pogodka. Ako nema još metaka, mislim da je ovo 2 minuta kazne, Miloše. Da. 30 sekundi minimum po neobornom metalu. Po penalu, pardon, po metalu. Evo, odoše svi i mi opet ostadosmo. Mi gledamo u neoborene metale i divno kuvajtsko nebo. Da, vidimo, rekao bi da je ovde cela ekipa. Jeste, mislim da su obe trojke ovde i mislim da nose lutke koje naravno organizator nam nije omogućio da vidimo gde i kako su ih pokupili. Ali bitno da su lutke sa naslovne strane, što bi rekao Bora Čorba. Dobro, nadam se da je ovo sada finiš. Izgleda da jeste, trebalo bi da jeste. Boga mi, momci mi delu onako prilično istrošeno ovde. Da. Pa traje ovo, Boga. Traje, Boga mi, traje jedno 10 minuta, možda i jače. Ovo kažem odokativno jer nemamo stvarno nikakvu infografiku da vidimo vreme. Finiš. Evo ga, to je plus to. Finiš. Gotovo za njih. Gotovo za ekipu René. Mi prelazimo na sledeću ekipu. Naši momci Kole su na startnoj liniji. Naši Sokolovi i Grifoni. Ajmo, momci, neke sa srećom. Kako je, Kole, lepo videti srpsku zastavu i joj, nije što smo Srbi, i nije što je naša, ali stvarno je predivna. Tako da sad ćemo da vidimo šta će naši momci, ali naravno ne sumnjamo da će oni biti najbolji kao i obično. Tako je, pazi, znači ovo je stvarno fizički vrhunski potkovana ekipa, oni se, to smo pričali prošlog dana, stvarno redovno takmičenje na takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Da. Tako da ovaj stage koji nam za sada deluje fizički zahtevniji, mislim da će naši momci izneti
osetno brže nego što je to bila nema šta, ekipa Renee. Naš pripadnik 72. specijalne brigade je pobedio čak i u Americi na Ultimate Warrioru. Bravo. I to pojedinačno. On je na prvo mesto osvojio. Tako da jel možeš da kažeš malo više detalja o tom takmičenju dok se organizator ne seti da evo snajperista? Možemo naravno. Pa to takmičenje, taj Ultimate Warrior, tu se radi isključivo sam. I tu svaki pojedinac pokazuje osnove, znači poznavanja taktike, municije, naoružanja, poznavanja alpinizma, minsko-eksplozivnih sredstava, tako da stvarno jedno zahtevno takmičenje gdje sam taj pojedinac mora sve to da iznese, sve to mora da radi. I to je, pogotovo u Americi, to je ozbiljna konkurencija. A naš pripadnik je uzeo prvo mesto. Da, lavčina. Prvo mesto. Tako je. Što se kaže, tu su i sve greške i sve nagrade isključivo tvoje. Nema ko drugi da te vadi, odnosno nema ko drugi da te poklapa u slučaju propusta. Mnogo je teže osvojiti bilo šta kad si sam nego kad si u ekipi. Da. Da vidimo, naši momci ovdje, odnosno jedan od momaka zauzima poziciju za gađanje. I sad što ti kažeš, niti vidimo da li je kosi hitac pravolinijski, koja distanca, koliko meta. Da li je kroz prozor u susednu prostoriju, da li je negdje, znači ništa ne vidimo. Ajmo. Ako neko od vas, dragi gledalci, planira da organizuje ovako takmičenje, ovo vam je primjer kako da ne organizujete prenos. Upravo tako. Ne, stvarno, ajde, možemo da poredimo sa Dubajem, prenos i infografike iz Dubaja stvarno ne mogu se porediti. Ni ono nije idealno iz prostog razloga što se mnogo stvari dešava, stage-evi su kraći, dinamičniji, ali, što se kaže, ovo je prenos Formule 1 i šaha, bukvalno. Bukvalno. Jeste tako. Jeste, stvarno ne može da se poredi sa Dubajom. Ajmo, momci. Da, sad ovdje što ti kažeš, ovaj drugi snajperista samo stoji i čeka. Eto, odmara, ništa. Ne verujem da mu ne vidim nikakav ni daljinomer, ništa kod njega. Bukvalno samo stoji, može nešto da mu kaže samo. Nismo rekli gledalcima da na ovom stage-u danas ne moraju da nose zaštitne maske. Dobro, bravo, to si lepo primetio, pravo ti kažem, ja nisam obratio pažnju. Evo su drugi. Evo, ova ekipa je već, gledaj kakve su zverke. Bravo, momci, ajmo momci, ajmo. Što bi rekli, gaz. Eto, gaz. Idemo, bravo. Sad će si oni ovdje razdvojiti. Da, sad oni idu vamo da gađaju iz vozila. Iz vozila, tako je. Da. Poslije će odvojica snajperista da zauzmu tamo one ležeće pozicije. Da gađaju one špil karata. Tako je. Ajmo, momci, ajmo. Ovo i tekako se vidi da je dosta brže od ekipe koje sam malo pregledali Reneu. Definitivno. Evo, stižu na početnu liniju. Da, sva četvorica moraju da budu u ovom pravugaoniku označenom i odatle kreću. Odnosno, ajmo, momci. Pretpostavljam da momci namjerno onako uspore pre gađanja, čisto da bi se taj puls i dah, koliko disanje, koliko toliko smirili. Da se to spusti malo, tako je. Kaži sad ti meni, Kole, evo sad vidimo momci ovdje imaju skarove, ove CQC verzije sa skraćenom cevi. Koja bi bila specifičnost gađanju u ovako skučnom prostoru kao što je vozilo? I koju bi, na primjer, ti cevku odabrao? Pa znaš kako, Miloše, kad bi se našao, ne daj Bože, kad bi se našao neko, ti i ja ili bilo ko u ovoj situaciji, taj neko ko bi te čekao s druge strane sigurno te ne bi čekao automatom nekim sa pištoljskom municijom, nego zna se šta bi te čekalo. Tako da moj lični izbor bi isto bio ovako, znači, nešto veće vatrne nešto veće i jače vatrne moći i sa jačom brzinom i većom brzinom paljbe, jer ako misliš zbog same manipulacije jeste i tekako ovdje zahtevno što se tiče manipulacije, moraš da se snalaziš i opet što se tiče same konstrukcije puške, danas su sve ove jurišne puške i policijske i vojne dosta kompaktnije. U smislu da su kraćih. Tako je, nije sad kad bi uporedili neki automat sa rasklopljenim kundakom i ovu pušku, ne bi to bila, Miloše, neka velika razlika, možda nekih 10 santimetara, što je stvarno i tekako prihvatljivo, a vi ste daleko bezbedni, imate veću vatrnu moć. Da. Evo vidimo i snajperisti dolaze na poziciju za gađanje. Tako je. Pretpostavljam, Kole, da oni sad ovdje od ovih sudija na ovom stolu vide
neka bude kombinacija Tako je, meta koju tako je, treba bravo, da pogodi. tako Ili je. koje ne smiju da gađaju. Tako je. Ali, nažalost, to je sada nama samo u nivou pretpostavke. Evo, stigli su. Vjerojatno čekamo sad ovog desnog momka koji će da podigne zastavicu da znak može da krene meta. Da krene. Nema šta. Sad ti moraš da vidi promeniš se- hvat da bi mahnuo zastavicom. Tako je. Mahnuli smo jedan put. Evo je, kreće. Eto. Pa da li je moguće? Evo je. Ja mislim da ovo je za njih stvarno nije nikakav problem. Znači, to je koliko smo vidjeli, možda 20 metara daljina i nema to šta. Video si sam kakav stav, kako zauzimaju momci, tako da nema tu greške. Najelitnije što Vojska Srbije ima. Tako je. Samo da vidimo šta će naši snajperisti da izvuku. Da li će ono, kako se to zove, Royal Flash, 3x1, kako ide. Očigledno su oni, Miloše, uzeli u obzir sve koliko kome treba vremena da završi svoj stage, zato verovatno snajperisti nisu toliko trčali, zato što vidio si da na kraju ipak svi završe zajedno, stignu isto vremena. Da, pretpostavljam da moraju svi zajedno nositi lutke. Sad, Kole, mi ovde jedino što možemo da vidimo neke vrste pogodaka, ali... Nikako da vidimo, znači... Evo, videli smo pucanje. Vidiš, Miloše, ja koliko sam primetio ovog levog pripadnika, uopšte nije držao ruku kako treba za pucanje, nego je samo bukvalno pridržavao snajper, vidiš? Dobro, da, još uvijek neko verovatno mu spotira kolegu, ili čeka da on završi pa će možda on sljedeći. Da, to si u pravu. Op. Gde je pogodio, da li primećuješ? Ja vidim 9 da je pogodio crvenu. Aha. U ovom desno isto. Pretpostavljamo da je dobio... Nismo vidjeli da li je 9 herc ili karo, ali crvena 9 jeste. Op. Ajmo, momci. Boga mi ima ovde lepo da se pretrči. Ima, stvarno je veliki kompleks. Sad ide pištolj. Ajmo, momci, op. Spremni su. 1, 2. Odlično, ma nema šta, to su naši momci. Tako je. Pa naravno, bravo momci. Mete same padaju. Pa naravno, nema tu šta. Ajmo, momci, nazad. Tako se sprinta. Tako je, bre. Mogu ti reći da im ni malo nije lako da trče po onom šljunku, po onom tucaniku koji je bio baš tu sad. Ne ovde se vidi da je čvrsta podloga, ali tamo... Tako je, kad ti propadaju stopala. Nije sve jedno. Ajmo, momci, bravo. Ajmo. Nema šta, odlično. Odlično. Evo vide ovde gledalci koliko je teško nositi ovu D2 lutku, za razliku od one čvrste konstrukcije koju smo juče gledali gde sam pripadnik nosi. Zato što je težina znatno bolje raspoređena i konstantna. Tako je. Ajmo, momci, ajmo. Evo ga. Bravo, momci, bravo. Bravo, ljudi. Nažalost, ne možemo da vidimo vreme, ali ja bih rekao možda nekih 9-10 minuta otprilike. Znatno brže od Reneje. Bravo, ljudi. Nastavljamo dalje. Jedan od favorita ovog takmičenja, Kole, ekipa Vitjaz. Tako je. Krenuli su onako žustro u njihovom stilu. Kao i obično. Da, nema šta, oni se drže ove SMB uniforme i uniforme UF Pro. Tako je. Sad da vidimo samo još opet organizator da nas udostoji da mi vidimo dalje šta ćemo. Da, inače, možda jedna zanimljivost našim gledalcima je ta što naša ekipa broji 8 članova. Ne znam da li, 8 članova u smislu 8 takmičara, ne znam da li ekipu prati još neko, možda neki lekar ili tako neko, nisam siguran. Ali ekipa Vitjaza je znatno brojnija, dakle, pored ovih takmičara njih prati još jedno 15-ak njihovih kolega.
Pretpostavljam da tu ima i lekara, što se kaže, ne znam, i psihologa, možda i neko od rukovodilaca jedinice i tome slično, ali isto što je zanimljivo, što naravno kad se ovi stage-evi završe tog dana, momci su slobodni, ali organizator organizuje tokom večeri sastanke za takmičare na kojima je obavezno prisustvo. Pretpostavljam da se na tim sastancima daju neki briefinzi za naredni dan, tome slično. I Vitjaz je poveo više ljudi iz prostog razloga da jedan deo tih ljudi ima u stvari obavezno prisustvuje tim sastancima, da takmičari ne bi morali da troše od svog slobodnog vremena, dakle bi više mogli da se opušte, da se odmaraju i tako dalje. Pa to je dobar pokazatelj koliko, na primjer, Vitjaz kao ekipa ozbiljno pristupa ovom takmičenju. Da. I što se kaže, koliko njihovi rukovodioci znatno više odvoje novca da bi poslali ekipu, naravno očekujući vrhunski rezultat, to je potpuno očekivano. A i možemo samo da zamislimo kakve su pripreme i koliko dugo njima traju te pripreme za ova takmičenja. Da, to si lepo spomenuo, znači imamo i momke iz Ahmata koji dominiraju u Dubaju, ovde se ne takmiče. Da. Ali evo ja bih te pitao, kad već pominjemo pripreme i sve, kod ovih momaka mislim da onako prilično ubedljivo možemo da vidimo kakva je njihova fizička sprema, zato što ja bih rekao da ovo neka vrsta body duksa, aktivnog veša, da, tako je, dugog rukava. Da, dugi rukav i onda ti možeš lako da vidiš formu momaka. Ma naravno. Kako tebi oni po ovoj formi, po držanju tela, po stavu, kako ti njihova sprema izgleda? Da li su funkcionalni, da li ne, da li su na hemiji, da li nisu? Ma znaš kako, Miloše, to što smo ti ja na hemiji, to je naš problem. To je naš problem. Pa znaš kako, Miloše, sam pogled na ove momke i kad ti vidiš njihovo držanje i kad ti vidiš njihovu konstituciju, kako oni izgledaju, tu nema šta. Znači vidi se, znači stvarno kad pogledaš momka, vidi se na prvi pogled, možeš da očekuješ koliko je on spreman i šta on može. Znači evo pogledaj samo kako oni trče i kako oni radi, sa kojim lakoćom oni prelaze sve te prepreke. Da, hrtovi. Ma nema tu šta, mislim za razliku od Rene gdje smo imali prilike da vidimo dosta korpulentnije momke i kako se oni kreću i sad pogledaj njih. Da. I pogledaj Reneu. Da. I bit će ne samo tebi, nego svako ko vidi, bit će mu jasno šta znači fizička sprema i šta znači ova konstitucija, kako njih, tako i naših momaka, kao što su videli. Definitivno. I naši su bolji. Ma nema šta, mislim, Vitez je stvarno prvo jedinica vrhunske reputacije, a sigurno i njihove ekipe su također vrhunskih reputacija. Pre ovih oružanih sukoba na istoku Ukrajine, mislim da je čak Vitjaz u onom njihovom centru za obuku bio domaćin takozvanog triatlona specijalne namene. Bravo, tako na koje pričamo o godini 2015, 16, 17, ne znam kad je posljednja bila, kad je posljednje takmičenje bilo, ali i naši momci, na primjer ekipe protiterorističke jedinice dok je bila operativna su se takmičili, mislim da se i SAI takmičio jedne godine. Tako da i to isto jedno veoma interesantno takmičenje za koje se nadamo da ćemo i u narednim godinama imati prilike da gledamo. Tako je, to je stvarno jedno ozbiljno takmičenje gdje će, ako bude bilo nekog prikazivanja i streamovanja, da će ljudi moći da vide da se tu koristi od puške, pištolja, PKT-a, znači stvarno je baš onako ozbiljno takmičenje. Tako je. Evo Koli, ovdje vidimo da gađa samo jedan snajperista. Pa očigledno gađa samo jedan, znači sad izgleda da je na izboru ovog drugog snajperista, da li će da spotira ili će da čeka. Upravo si. Ovdje odjeknuo pogodak, ali nema šanse da mi to ovako brzo vidimo gde je, šta i kako. Evo, momci su završili vozilo. Rusi su se naravno odlučili za sisteme Kalašnjikova koji su žestoko modifikovani, ja bih rekao. Naravno. I to čini mi se u kalibru 5.45x39. Da, nema šta, oni trče s koristim tempom kao na startnoj poziciji. Tako je. Vrhunski spremna ekipa. I evo, naravno, mete padaju. Nema šta. I to brzom kadencom. Nema šta. Ma da. Svaka im čast. Ali to je stvarno zanimljivo kad gledaš određene jedinice i kad ti uporediš kako rade jedni, kako rade drugi, kolika je to razlika.
kolika je to velika razlika u obučenosti, u fizičkoj spremi. Znači, stvarno je ogromna razlika. To si potpuno u pravu i to je ono što i mi gledaocima pokušamo da približimo. Ova takmičenja naravno da imaju taj i sportski i promotivni karakter u smislu da predstavljaš svoju i jedinicu, naravno i zemlju iz koje dolaziš, ali isto tako ovi pripadnici i tekako imaju priliku da ošmeknu druge ekipe, da vide kako ko šta radi, kakvu opremu ima, tako koliko su spremni, koliko su samouvereni i tako dalje. Dakle, nisu ove aktivnosti i ove vrste takmičenja ono tek puko sportsko takmičenje. Da. Pogledaj ovu ekipu sa strane. To sam dao, evo ono malo što si pričao, to je čitava delegacija došla. Tako je. Zamisli samo koliko njima tek sad znači ova podrška i ovo navijanje sa strane. Još te podržava neko na tvom jeziku, a ne na jeziku. Pa stvarno, mislim što se kaže, ajde reci da ti je teško ili ono, ajde udahni. Bravo, momci, bravo, svaka čast. Ovo je baš onako ozbiljno vreme. Nema šta, vidi se da je bilo naporno, ali momci su iznali stvarno vrhunski. Odlično. Nastavljamo dalje. Posljednja ekipa za danas kole, Marokanci. Tako je. Žandarmerija Royal. Da, njih do sada nismo komentarisali, da vidimo kako će se momci iz Maroka snaći. Boga mi krenuli su onako prilično žustro. Pa znaš kako, oni jesu ovako dosta dobra jedinica. I dosta su ovako cenjeni po ovim takmičenjima. Mislim, nisu se nešto pokazali u Dubaju, ali možda im eto, nije išlo, dešava se. Da. Ali ovako jesu dobri. Pa evo sad ćemo da vidimo i ovdje šta se dešava. Sad će. Da, verovatno organizator u ovom praznom prostoru nema dovoljno kamera ili šta već, pogledaj, mislim, već nekoliko desetina sekundi bukvalno traje. Znam, ali mogli su bar, Miloše, negdje da stave neke one satove što mere, da ljudi vide bilo šta, negdje na nekom ćošku, nešto, bilo šta. Ili da ne bacamo kockice koja je jedinica u pitanju, što se kaže, infografika, dole napišeš naziv jedinice iz koje zemlje dolazi. Evo, izgleda dobio je metnu situaciju. Da, sad to je prvi put da ovako nešto vidimo. Da vidimo nešto konkretno ovdje. Da li mu je on dao metnu situaciju ili okvir, mi stvarno ne možemo da vidimo odavde. Sad vidiš, primetio si na onom drugom stage-u gde pucaju iz ležećeg položaja, snajperista može da mu vrši spotting. A ovdje videli smo nijedna ekipa nije... Tako je, znači, to si u pravu, nije imala da mu ovaj drugi snajperista gleda i navodi ga. To si u pravu. Sad da vidimo dalje. Ali primetili smo da se sve ekipe ovdje osjetno duže zadržavaju. Da, sad, baš tako. Da li je u pitanju složenost metne situacije ili možda veći broj meta, ili ali daljina. Svejedno, da, mislim, i da je veći broj meta, sigurno neće dobiti snajperista da gađa 10 meta. Da. To nigde nismo vidjeli. Ali mislim da je završio. Deluje mi da je završio, sad ćemo da vidimo. Pa ne možemo, vidimo da nešto... A ne, nije. Vjerovatno je možda menio okvir, možda ima dva okvira. Evo ga, ja sam vidio sad gasove. Bio je opalio. Baš traje. Da. Ako prilično je nezahvalno za komentarisanje jer je neinteresantno, statično. Da, upravo. Nema ništa preterano da kažem u ovom momentu kad se bukvalno ništa ne dešava, odnosno ne vidimo kakva je situacija sa metama. Ni da li ima penala, ni ništa. Verujem organizatoru na reč. Da. Tako da. Šta je, na primjer, interesantno što možemo da podelimo sa gledaocima, u ovim ekipama koje smo dobili da komentarišemo, niko od snajperista nije nosio neki poluautomatski snajper, da sam ja primetio. Nije. Sve su bile ove bolt action, odnosno sa manualnim sistemom repetiranja. Sa sistemom manualnog repetiranja, izvinjam se. Evo stižu 4 pripadnika koji će pucati sad iz vozila.
Da, malo mi je nelogično što ovaj prvi toliko ispred njih, jer svakako mora sačekati ostatak. Može da ih povuče, da ga jure, Pa i to što kažeš. da bi se malo ubrzali. Da, i to što kažeš. Da vidimo. Vidiš, ovdje je neko stavio pušku, bacio na leđa, posljednji vidiš da drži u nekom poluborbenom Da, s prednje napred, strane, tako je. Ne znam kako su oni tu sad izvršili tu propoziciju, tako da kako mora da se nosi. Očigledno da sme. Pretpostavljam da su samo propisali mere bezbednosti u smislu, ne znam, praznog okvira i zatvarača u zadnji položaj. Evo, vozila su spremna. Mogli su makar u belo da ih ofarbaju, što se kaže, da bude, da manje privlači toplotu. Da. Ja mislim, Miloše, da su oni ovdje namjerno ubacili ova, što bi se reklo, manja patrolna vozila, da bi dodatno otežali, da još bude tesnije. Jer pripadnici ovakvih tipa jedinica kada rade te pratnje, bilo šta, to su dosta gabaritnija vozila, neka malo veća terenska vozila. Kaži mi, s obzirom da je razmak između ove dve cevi pripadnika možda nekih metar, da li ima neke opasnosti ili poteškoća po ovog strelca pored zbog gasova opaljenja od ovog drugog strelca? Ima, odlično si to primetio. Sad, Miloše, sve zavisi od toga šta ti imaš na svojoj pušci, na ustima cevi. Da li imaš skrivač plamena, da li imaš kompenzator trzaja, gasnu kočnicu, ako imaš prigušivač, to je još bolje, ali u ovoj situaciji taj prigušivač bi dodao još jedno 15 cm dodatnih i vama bi drastično... Dok uđeš, dok postaješ pušku drastično bi otežalo manipulaciju. Sad, pošto ako bi pripadnik ovdje imao kompenzator trzaja, a svi znamo znači kako izgledaju kompenzatori trzaja sa većim prorezima, da što pre raširi i da što više rasprši gasove da bi smanjio taj trzaj, pripadnik koji se nalazi sa strane, njemu ne bi bilo ništa, da gledaoci shvate, ne bi ga ništa povredilo, ali ti gasovi koji pršte sa strane, dekoncentris, mislim, itekako bi on osjetio ozbiljan pritisak. Evo ga, vidimo ovdje spotting. Samo što ovdje primećuješ da su se baš sabili jedan uz drugog. Pa možda su u ljubavi. Ma da. Pa možda, šta pa, što da ne, to je sad in ili out. Da, šalimo se, naravno. Onaj brat tamo čeka ove ostale. Da, svaka čast. On se nešto posvađao s njima. Ovaj pripadnik se posvađao sa ovom trojkom i što se kaže, neće da ih gleda, hoće samo da mu gledaju leđa. Neće da se igram sa vama. Da, evo, on ih sad čeka, verovatno malo revoltiran, ali svejedno, ne može početi bez, pre nego što sva četvorica stanu na poziciji za gađenje. Evo ovdje imamo spotting. Samo još, eto, primećuješ kako mu šlem ometa. Tako je, bada mu šlem. Pa znaš kako, ovdje pripadnik nosi malo stariju generaciju šlema. Čak što više, pogledaj podbradak gdje mu je podigao mu se iznad nosa, znači on pokušava sve napore, znači ulaže da mu se taj šlem, da mu ne pada dole, znači nije ga podesio lepo, a i ne koriste high cut šlemove. Još bismo ovdje mogli na ovoj metnoj situaciji gdje gađaju iz automatskih pušaka da kažemo da ovi mrežasti paravani u stvari samo predstavljaju granice svakom strelcu preko kojih ne sme da puca. Tako je, naravno. Da vidimo samo još kad bi mogli da vidimo šta je ja bi koli gađao ovaj bar kod. Da, ma naravno. To ne može se očiti. Čisto u inat. Ide da vidimo. Jel primećuješ ti nešto ovdje? Ne primećujem ništa. Eto, toliko o tome. Idemo. Gledaj kako mu šlem landara gore. Pa. Vjerojatno ga nije ni lepo podesio, možda mu je čak i veći broj. Moguće, vrlo je moguće. Pa dobro, šta sad? Opet ne vidimo ništa. Mislim da je na onom natpisu pisalo da ovdje su sad ove mete
a što su snajperisti gađali malo pre da su, trebalo bi da su bile na 50 metara. Rekao bih da je to pisalo na natpisu, ali opet je nivo pretpostavke. Dobro, ovo već rešavaju bez problema. Nema šta. Odlično. Pa dobro, bravo. ovo je možda nekih 15 metara, ne verujem više. Op, još jedan. Aha, malo poteškoća. Ode, to je to. Idemo. Volio bih samo da vidim taj deo poligona gde oni sad dolaze da pokupe lutku. Nikako, znači ne možemo da li ih izvlače od nekud, da li su na zemlji. Da, to si upravo, da. Vidimo samo da nose te dve lutke i ništa više. Bilo bi zanimljivo, na primjer, kad bi ta lutka bila u nekom vozilu, pa da oni te lutke izvlače kao ranjene osobe. Definitivno. Znači, svašta bi tu moglo da se Pogledaj odredi. automobile s desne strane. Nissan GTR. Zamisli da neki rikošet klepi po farbi ili po šoferki. Ja. Po šoferci, izvinjavam se. Dobro, očekujemo polako i momke na finišu sad. Da, sad će. Evo su. Pa mogu ti reći, Miloše, ovo je... Ajde sad, opet uzimamo reper Vitjaza. Da. Ali 10 minuta otprilike bih rekao da im je prolazno sporije, vreme. dosta sporije. Da. Ali su daleko sporiji od naših momaka. Da, definitivno. Nema šta, momci su kompletirali stage, bravo za njih. Tako je, bravo. Mi i Kole nastavljamo našu priču dalje. Ajmo. Dragi gledaoci, došli smo do kraja današnjeg dana. Kole, kakvi su tvoji utisci nakon današnjeg komentarisanja? Pa mogu ti reći da je ovaj današnji poligon, barem meni, sa moje tačke gledišta, dosta atraktivniji i dosta onako prijatniji za oko. A zbog čega? Pa eto, imali smo gađanje iz vozila, imali smo pokretnu metu, odigrali smo partiju karata sa snajperistima, tako da u suštini baš je onako bilo zanimljivo gledati. Još draže mi je što smo uspeli da dobijemo snimak naših momaka, koji su definitivno opet pokazali ko su, šta su Srbi i za šta su sposobni. Tako da sve u svemu zadovoljni smo. Definitivno mogu bi da se složim sa tobom, da napravimo sad i poređenje sa poligonima u Dubaju. Evo, komentarisali smo 2 dana i otprilike ovde poligoni, rekao bih da traju duže nego što su u Dubaju. Da li su po tvom mišljenju ovi poligoni u Kuvajtu taktički složeniji od poligona u Dubaju i da li su fizički zahtevniji? Šta bi ti rekao? Pa znaš kako, što se tiče taktičke te neke zahtevnosti, sve je to manje više slično. Ali što se tiče fizičke spreme, i ajde da damo jedan veliki minus što se tiče prenosa. Dobro, da. Ali što se tiče zahtevnosti i same fizičke spreme, prednost dajemo Kuvajtu. Da, u smislu da je zahtevnije, mnogo zahtevniji. tako je, dosta je zahtevnije. Ne samo i to što ti kažeš fizički zahtevnije, nego prosto i momci moraju da nose skoro punu borbenu opremu, znači, kompletnu borbenu opremu. Puna balistika, oni u svakom trenutku moraju da imaju balističku ploču unutra. Tako je. I to 2. Da, definitivno otežavajuća okolnost. Dobro, dragi gledaoci, ovime otprilike završamo i današnji dan komentarisanja. Čekaju nas još 3 dana. Nadamo se da ćemo dobiti zanimljive materijale koje ćemo moći da iskomentarišemo za vas. Vama hvala na pažnji i ostanite na frontu.